Porodični odmori su pravo uživanje. Opustit ćemo se zabaviti i malo bolje ćemo se upoznati. Samo obratit ćemo pažnju na ponašanje. Dejve, ma daj! Kulturni! Pa ja sam oličenje kulture! Ja sam kralj sveta! Ozbiljno? Ove godine. Idemo na večeru sa kapetanom? Ne, samo ja. Ostanite ovde. Morat ću da se izvinim za Alvinove nestašluke. To uopšte nije fair! On izluđuje mene mnogo duže nego što izluđuje vas. Ćao, Dejve! Alvine! Povratit ću. Alvin i Vjeverice 3. Roma, Roma, ma, gaga, ulala, one job and romance. Uskoro.